katastrofa. Ko bi to sanirao? Pa meni to nije tako bilo, to je bila tvrda zemlja, to je bil beton, oni su to sve skopali, tako se lepo stavili. Kam ja sam išla betonirati, kam ja sam to radila? Znači da je rekao da ste nigdje ni takvoga mele kakve imate, pravoga ulaza. Pa vidite kaj je ono tamo. Pa vidite kak je voda skopala. Znači to nije ni završeno, oni su to trebali do čoška i završiti to. I kopali rovo, to. Pa to se vidi da je to friško kopano, to nije staro 20 godina. Da. Pa to se vidi. A ovo malo dete vidu. Znači ja imam vodu već 20 godina. Znači, meni je to bilo sve tvrdo, to nije nikam išlo. Ulazu su skopili, nisu napravili onaj zub, sad je lepo svede na cestu, a ovo vidite sad to. Znači, vidi se da su oni to napravili tu. Ko je to delao? Ne znam ja, ovi koji su delali. Tegra, ko ja znam ko. Neko do Čakovcu kud je došao čovjek, tu ja sam zvala uporno tako žalila sam se, da kaj bi je htjela da imam bolji ulaz nego kaj sam imala, a ovo su prekopali jedno 5 puta do šahta, nisu podrehili vodu. I sad kaj bom ja sad, pa to nisu tako mogli ostaviti. Znači, delali su, ali nisu dovršili. Pa evo, to vama, evo, to bi dijete malo vidjeti. A ovo na cesti, treba to, ja sam njih pitala ko bi to sanirao, ko bi to čistio. Znači, ide vama sa vaših dvora, tam dole se Pa spušta. pogledajte od tu. Dok voda curi, sve nosi. Sve su oni to pokopali. Došao. To sve su stavili. Ja sam to znala odmah, ja sam ima što i ovo je bilo tih 20 godina ima više tu voda i kanalizacija i sve. Tih problema nije bilo, ne? Ne. Ma kako, vidite da su to tu odradili, pa da su oni to napravili. Tu su zvrtali još jednu od ozdola, nikad nisu neke mogli potrefiti. To su oni šahtu napravili, novu rupu. Ja sam vodu imala normalno, sve je bilo vredo. Da. Znači nisu to zamazali, mi smo si morali sami i oni su to jedno 5 puta kopali. No dobro, ali nemate sad problema. Ne, ali vidi se da su ovo kopali u ruci, ovo su tu malo neke naprijed,